Zdravo svima, za sve one koji nisu gledali najavu ovog mog podcasta, moje ime je Bogdan Kosanović, inače se bavim fotografijom i obradom fotografije, a ovo je projekat koji mi je za sada hobi. Za više informacije možete da pogledate tu prethodnu najavu. Nakon te objavljene najave, dosta lepih reči sam dobio od svih vas i pozitivnih onako kritika i sve, nekako baš sam dobio neko, da kažem, vetar u leđa. I ono što bih hteo da kažem, dobio sam jednu sugestiju oko koje sam i sam prvo bio onako sumnjičav, a to je da se ovaj moj podcast zove Sharp Talks. A to je bilo zato što u tom trenutku nisam imao drugi naziv. Znači, prosto, sve sam bio osmislio, sve sam bio pripremio, sve sam bio dogovorio i tako dalje i tako dalje. I to ime mi je toliko mučilo i na kraju, to sam nekako onako najbrže moguće što sam mogao da smislim. I odmah posle te prve najave, jedan moj prijatelj, koga se nadam se da ću ga ugostiti u nekom od sledećih emisija, mi je dao ideju kako bi mogla moja emisija da se zove, tako da će se ovaj podcast zapravo zvati Jaka priča i pričat ćemo jake priče sa nekim jakim ljudima, tako da to je ono prvo što hoću da kažem pre nego što najavim mog gosta koji je danas tu. Tako da, eto, od danas ovo je Jaka priča, a ja sam Bogdan Kosanović. Moj današnji gost je Predrag Vučković, ekstrem fotografer. To je ona tajna ličnost iz najave u kojoj su me svi pitali a ko će da bude. Namerno nisam hteo da vam kažem, pošto sam hteo da ostavim onako deo da vas navedem zapravo da pogledate ovu moju prvu emisiju. Predrag Vučković inače je naš jedan od poznatijih i cenjenijih fotografa u svetu. On se bavi ekstremnom fotografijom, odnosno sportskom fotografijom. Večeras, to jest danas smo on i ja pričali neki stvarno mnogo zanimljive stvari i moja iskrena preporuka je da pogledate ovo do kraja, poslušate u svakom slučaju ili kako god. Ja i on sarađujemo već unazad 6, 7, 8 godina i sarađujemo svakodnevno vezano za posao, a usput smo počeli i da se družimo, tako da je on ovde došao pre svega zato što smo prijatelji, a ne zato što sam ja sad nešto uspešan u ovom podcastingu. Ali nakon što sam snimio emisiju sa njim, mogu vam reći da iako je prva emisija, to će biti stvarno spektakularno i imat ćete šta da čujete vezano za njegove iskustva i eventualno za neke vidjet ćete neki potpuno drugačiji način gledanja na život i sve ostalo. Da ja ne bi sada previše sve ovo odlačio u neku drugu stranu, idemo na samu emisiju. Nadam se da ćete uživati i budite mi dobri do sledeće emisije. Nije lako ja i ti da pričam. Nije lako. U svakom slučaju, dobrodošao u moju emisiju. Pre svega veliko mi je zadovoljstvo i čast što si ti moj prvi gost. A s druge strane malo mi je i krivo s obzirom da nisam baš siguran koliko će ljudi da isprati ovu prvu emisiju. U svakom slučaju, pošto se ovo sad već emituje 1. januara, mi možemo da pravimo jednom godišnje specijal sa Predragom Vučkovićem. Znaš, novogodišnji specijal, brete.
Dobro to zvuči, možda pravimo svaki dan po jedan. Ne znam da li koliko će ovo dobro da ispadne. Ja sam apsolutno siguran da će ovdje biti sve u redu. Hvala ti što si me pozvao, zadovoljstvo mi je da napravimo tu prvu emisiju zajedno. S jedne strane sam srećan, s druge strane nisam srećan. Srećan sam što sam ja prvi, a s druge strane što vežbaš na meni, to mi je onako iskreno, ali dobro, za sve postoji prvi put. Upravo, kažem ti, to je i moje onako, aj to što vežbam na tebi to manje više nego što će gleda 47 ljudi ukupno, pa mi je to malo problem. Dobro, nema veze. Ova priča će sigurno da bude... Biće 50. Biće jedna stvarno jaka priča. Na samom početku bih hteo s tobom da porazgovaram, s obzirom da ti se baviš sa milion stvari, ali pre svega primarno čime se sada trenutno baviš, to je svakako fotografija. I hteo bih da tako i počnemo u smislu da mi ispričaš kako tako ćemo da počnemo i tako ćemo da završimo. Da, slažem se, ok, ali imaće tu svašta nešto između da se kaže, ali svakako bih volio da podeliš sa mnom kako si ušao u svet, da kažem, profesionalne fotografije, ne sad kao idem škljocam sa fotoaparatom i tako dalje, nego kako si počeo profesionalno se baviš fotografijom? Pa, meni obično postave pitanje kad sam počeo da se bavim fotografijom. I onda ja na to pitanje nemam odgovor, pošto nisam počinjao, meni je to od rođenja tako i od malih nogu imam fotoaparat i znači ja to volim da objasnim da nisam počeo ništa, nego to je jednostavno sastavni deo mog života. Profesionalno se bavim od 2005. godine, a da kažem neki moj najveći uspon je počeo 2006. godine. Sad ne znam da li hoćeš da ispričam tu priču, kako je to neko prvo lansiranje počelo i tako dalje. Mislim, generalno, ti znaš i sam da ja znam sve tvoje priče manje više, mislim, vezane za fotografiju, ali svakako volim da čujem da... Pa dobro, to sad moramo da podelimo sa drugim ljudima, tako da, pa... Ovako, 2006. godine bila je jedna od onih najvećih poplava u Beogradu, kad su bukvalno sve ulice bile poplavljene i da kažem neka količina vode koju je Dunav izlio je bila svuda po ulicama i najviše tamo oko Sajma, Kalemegdana i tako dalje. Mi smo došli na neku ideju da tada jedinstvenu i tvrdim da to nikada niko pre toga nije uradio. Došli smo na ideju da jednog od naših drugara vučemo na wakeboardu ulicama Beograda, znači po vodi. I što je sama ideja je bila originalna, a uopšte da to sprovedemo u delo je zahtevalo onako više nekih stvari. Tu su nam, da kažem, neki moji prijatelji koji su radili već u Red Bullu, oni su onako izašli nam u susret i pozajmili nam jedan Red Bull Jeep Defender sa kojim smo mi u stvari vukli tog jednog našeg drugara. I u stvari cela ta zamisao u stvari bila neka naša zabava, nije to bilo ništa smišljeno da mi napravimo bilo šta ili tako dalje. Naravno ja sam bio zadužen za fotografije i te fotografije koje sam napravio tog dana su bile potpuno neverovatne, neuobičajene i tako dalje za tu 2006. godinu. Možeš samo da zamisliš, sediš u autobusu i pored tebe prolazi neko na wakeboardu. Mislim, šta je tim ljudima okolo prolazilo kroz glavu, to je tek posebna priča. Ali da se vratim opet, znači ja sam napravio neke fotografije koje su kasnije otišle u Red Bull i koje su ljudi jednostavno prepoznali, a samim tim neočekivano potpuno te fotografije završile po svim dnevnim novinama iz celog regiona i ne znam ko je to sve preuzeo i u ovom i u onom obliku i digitalno i na papiru i tako dalje i to je bio totalno jedan veliki bum. To su naravno prepoznali ljudi iz Red Bulla koji znaju u stvari šta da gledaju verovatno. Ja u tom momentu to nisam znao i jednostavno tako je počela neka naša prva komunikacija. Oni su me primetili kroz te fotografije, pa onda kroz prijatelje koji su radili već u Red Bullu, onda sam krenuo korak po korak da fotografišem neke stvari i da kažem to su neke
stvari kako sam krenuo u smer profesionalne fotografije. Posle toga je sve krenulo onako korak po korak. Nije bio tu samo Red Bull, bili su i neki drugi klijenti i tako dalje, ali da kažem sve išlo u nekom smeru Red Bulla i ja sam onda i dan danas ostao veran i u tom smeru i dalje idem. Da, eto, to je ona priča koja je stvarno specifična i potpuno neočekivana. Ja volim da kažem da mi je poplava pogurala karijeru. Tako da, to je ono otprilike što volim da izgovorim. Da, to je možda i najbolje objašnjenje cele ove priče. Mislim, ja mogu da ispričam još tu detalja koji su bili, ali ako smo se dogovorili da nekako skraćujemo te neke anegdote i priče, onda ćemo onako otprilike nešto... U principu, ovo je zapravo ono što sam hteo da svi čuju. Znači, da budem najiskreniji. Ja znam ovu priču kompletnu i ovo je nekako onako srž cele te tvoje, da kažem, karijere i onako početka to koji je jako neobičajen generalno. Pa jeste, i to je, da kažem, ništa nije rađeno smišljeno. Znači, to je ono što ja najviše volim da izdvojim i kažem, znači, ništa nije urađeno da bi na kraju dalo neki rezultat u tom smislu, nego jednostavno to je bilo naša svakodnevnica, naša zabava. Mi smo radili još hiljade drugih stvari koje možda nisu izazvale toliku pažnju, ali to je bio deo naše zabave. Da, potpuno fascinantno i pre svega onako sjajno i onako ja isto kad pričam s ljudima vrlo često podelim tu tvoju priču kako ni iz čega se napravi jedna uspešna karijera na kraju, ali naravno to je samo bio početak da tako je, da. Sad ja isto posle toga koliko se sećam i koliko znam, tebe su pozvali u Red Bull. Pa ja sam otišao u Fušul gde je sedište Red Bulla, to je neki, da kažem, jedno malo seoce 20 km od Salzburga, koje onako pretenduje da postane grad sad već. Ne može, brate, Red Bull je sa sela. Tako da tamo sam proveo blizu 2 meseca, da kažem, na nekim treninzima i tako dalje, gde te ne uče kako da fotografišeš. Znači, apsolutno to nije bilo ni jednog momenta, nego je više bilo upoznavanje sa brendom, njihovo razmišljanje, način razmišljanja. Znači, oni su hteli u stvari da te istreniraju kako da gledaš na brend svojim očima. I reci mi, šta si radio svaki dan po ceo dan tamo? Selektovo slike drugih ljudi iz celog sveta, odvajao i gledao. Ne, ima i ono gde si listao, ali tako beš? Jesi listao slike drugih ljudi ištampane, da ti u oko uđe u mozak? Bilo je tu raznih stvari kako da se napravi selekcija fotografija. Znači, nešto je bilo, da kažem, u papirnom obliku, u obliku nekih knjiga, u digitalnom obliku, ali da prvenstveno kako su ljudi fotografisali iz celog sveta, da kažem, fotografi. Ja sam radio selekcije njihovih fotografija, naravno uz nekoliko ljudi koji su bili tu oko mene. Tako da sve je bilo onako vizuelno da ti shvatiš šta jeste, šta nije prihvatljivo za brend. I da kažem, glavni trening je u stvari bio to. Naravno, radili smo mi tu još neke stvari vezane za postprodukcije, za color korekcije, neke stvari vezane za objektive, fotoaparate, za opremu samu i tako dalje. Mislim, sve to zasnivano na fotografiji, ali osnova je bila da ti naučiš kako brend treba da izgleda i kako treba da se predstavi na tvojim fotografijama. Da, sjajno. Da, to je mislim, generalno po mom nekom mišljenju to ti posle pomogne bilo kojim vidom fotografija se baviš, nevezano da li slikaš za Red Bull, ti i dalje slikaš za Red Bull, sva sreća. Dosta pomaže kod drugih klijenata. Ne kod same fotografije kao fotografije, ali kod drugih klijenata i... Da, zašto ljudi kod nas generalno nisu svesni zapravo, da kažem, moći same fotografije i svega toga. Naravno. Neki put nešto možeš da prikažeš na dobar način, a neki put možda upropastiš celu priču. Da, dobro. To je neka druga priča, nećemo sad o tome sigurno. Sad imamo jaču priču. Da, imamo mnogo jaču priču sada.
Hteo bih da mi ispričaš na koji način si ti došao do nekih svojih prvih klijenata. Ajde, ok, Red Bull je taj koji, da kažem, tebe obučio i tu kroz tu njihovu bazu fotografa si ti dobio neke poslove, to jest posliće u to vreme. Pa nisam dobio iz baze. Evo sad ću ti objasniti kako je to sve funkcionisalo. Naravno da je postojala baza. Ono što najviše volim, celu moju karijeru, niko nije nikada gurao u smislu poznanstva, u smislu ne znam, direktora, političara, prijatelja, znači jednostavno nisam imao niko kome je gurao. Sve što sam radio, sve što sam radio, u stvari moje fotografije su pričale za mene i gurale me. I to najviše volim da istaknem samo iz tog razloga što danas sve nekako ide preko neke veze, ljudi hoće da se uguraju negde, poznaju ovog, poznaju onog. I ne kažem, i tad je to postojalo, ali jednostavno u Red Bullu je kvalitet pričao glavnu priču. I to najviše volim da istaknem, da sve što sam postigao sam isključivo mojim fotografijama. Ja prve 3 godine nisam poznavao nikog. Znači, nisam poznavao ni jednu osobu iz Red Bulla koja me bilo gde bukirala ili tako nešto. Jednostavno dobijem e-mail i sad ono kao da li sam slobodan, da li želim, da li hoću, napravimo tu neku komunikaciju i odem recimo na primjer u Tursku. Odslikam taj neki događaj i nakon tog događaja kad se pojave te fotografije, pojavi se iz neke druge zemlje neki drugi communication manager i kaže, video sam fotografije iz Turske, mi bi hteli da radimo to i to, da li bi mogao, hoćeš i tako dalje. I onda je to išlo jedno po jedno. Naravno nije to bilo danas uradim ovo, sutra me neko zove. Jednostavno vreme je tu činilo svoje, ima ljudi koji su se vraćali na neko moje fotografisanje od pre godinu dana, pa na osnovu toga su me zvali, ali sve išlo tako nekako korak po korak. Samim tim dok sam radio za Red Bull, ta fotografisanja, onda opet kroz te neke fotografije pojavi se neki drugi klijent koji me pita za nešto slično i jednostavno ja sam to prihvatao ili nisam prihvatao. Nikad nisam bio između i nisam hteo da prihvatam neke obične stvari koje sam znao da neće poboljšati moj portfolio i tako dalje, bez obzira na novac. Nekako sam pravio selekciju stvari koje će da predstavljaju moj portfolio na pravi način. Da, dobro, to je već onako prilično hrabro od tebe. Pa neko je malo i da priča više o tebe. Ha, dobro, ne, vidi, ovo je moja emisija, ja mogu upalim ovu kameru, pričam sam do preko sutra, ali sad kad si ti moj gost, ti imaš prioritet. Vratit ću se na ovo, znači jednostavno ja ne mogu da dam nikome savet na koji način da dođe do klijenata. Zato što moja priča nije bila takva. Nisam radio ništa specifično što bi mogao da prenesem nekom. Ima jedna stvar koju ja znam, a koja može da posluži drugim ljudima da dođu do klijenata. Ti je sad nisi spomenuo, ali dobro je da mogu ja da te pitam za tu temu. Sećam se da si mi pričao kako si o svom trošku seo u auto i ne jednom, više puta, vozio, ne znam, do Grčke, do Slovenije i sve te neke Italija, Austrija, znači sve te okolne zemlje. Bravo, to je dobar primjer. Da, i kako si pravio fotografije, sve si sam finansirao samo da bi imao tu fotografiju u svom portfoliju. Bolje ti da ispričaš. To si se dobro setio, ajde kažem, to može da bude dobar primer nekog saveta. Pa jednostavno, kada sam gradio a ovo se sve dešava, znači o čemu pričamo, od 2005. godine pa na ovamo. Da, zašto ti je pitao kad si počeo profesionalno pre toga moje fotografije koje sam fotografisao isključivo su bile za mene, za moje prijatelje i tako dalje. Znači jednostavno nisam funkcionisao sa klijentima i tako dalje. Imao sam neke objave u novinama i tako neke sitne stvari, ali nisam ni razmišljao u tom smeru. Od 2005. godine, znači
još malo pre ovog wakeboarda koji se desi u Beogradu, sam ja već počeo da razmišljam o nekim magazinima, objavama i tako dalje i da kažem tako je to sve krenulo. Dobro, izvini, moram samo da te prekinem, ti si bio urednik jednog magazina koji u to vreme bio... To je kasnije došlo. Ja, tako? Da, to je kasnije došlo. Bio sam urednik 2 magazina, ali oba sam ja napravio i napravio sam ih za sebe da imam gde da objavljujem fotografije. Šalim se, naravno, nije tako, ali dosta sam fotografisao za te svoje magazine i onda i to je vuklo neku drugu priču. Ali da se vratimo na ovo. Može. Pazi, moramo da vodimo računa o našoj konverzaciji u kom smeru da idemo. Definitivno, priča s tobom, ovo može traje 7 sati, ali kao što smo se dogovorili, potrudit ćemo se da bude, mislim, nismo ograničeni vremenom i sam ti rekao, možemo pričamo koliko god želiš, samo dobro, prosto moramo da vodimo računa o granicama. Da. Pa jednostavno kroz neko moje razmišljanje shvatio sam da neki određene sportovi me privlače više za fotografisanje, neki manje. I onda neke koje sam želeo da imam u svom portfoliju, jednostavno preko interneta nađem sportistu koji mi odgovara, pogledam šta on radi, čime se bavi, recimo kajak neki na divljim vodama ili tako nešto. I odlučim da pošaljem e-mail, predstavim se ko sam, šta radim, kako radim, pošaljem par nekih slika i pitam tog nekog da li hoće da uradi fotografisanje sa mnom na jedan unikatan, specifičan način. Jednostavno treba da dođe i da se fotografiše i ništa drugo. I te fotografije bi svakako ustupio njemu za korišćenje, za intervjue i tako dalje. I uglavnom sam birao Red Bullove sportiste i birao sam, da kažem, visoko rangirane sportiste. Dobro, pretpostavljam zato što ti je negde u cilj bio da budeš što više profilisan u Red Bull smeru. Pretpostavljam da je to zbog toga. Imao sam plan onda da te fotografije budu okačene na tom nekom Red Bullovom internom web sajtu i onda da stupim u kontakt sa lokalnim communication managerom, ali sve to je bilo sekundarno. Primarno je bilo da ja dobijem fotografije koje želim za moj portfolio. I, znači, jednostavno investicija. Sedem u auto, bukiram hotel, opremu, povedem moju devojku sa mnom, krenemo zajedno i jednostavno idemo da fotografišemo, ručamo, družimo se, upoznamo se s tim nekim, spavamo 2-3 dana negde i vratimo se. I to je bilo jednostavno, mi smo to u stvari gledali prvenstveno kao zabavu, kao da idemo negde na vikend, a s druge strane u stvari to je bila neka investicija u to nešto što sam ja želeo da napravim. Ali iskreno to je bila, da kažem, sekundarna stvar. Nisam razmišljao, znači, da se vrati ta investicija. Ne, naravno, ja samo hoću da kažem, to je, teo sam da istaknem koliko je bitno zapravo sav taj tvoj trud, mislim, ti prvo nisi ni razmišljao da li će se vratiti ta investicija. Ne, znači, to mi je bila poslednja stvar o kojoj sam razmišljao. Tako je, da. A druga stvar, niko nije, sve i da si razmišljao o tome, niko nije mogao da ti garantuje da će to da se vrati. Mislim, ali tu je ona razlika, ljudi obično kad ulože trud u nešto, oni sad i kažem i hoće povrat investicije sutra. A ne samo to, nego hoće da im neko garantuje da će to da se vrati. A ja sam prilično ubeđen da ti se svaki dinar vratio višestruko. Ovako sam razmišljao. Znači, to je u stvari bio, da kažem, izlazak moj sa mojom devojkom negde. I mi smo to tako gledali, ona me podržavala u svemu što sam radio, dosta je putovala sa mnom, dosta putuje i dan danas i jednostavno mi smo razmišljamo, ja napravim plan, kontaktiram tog sportistu i onda kažem njoj, idemo, ne znam, u Grčku, u Italiju, slikamo to i to, idemo 2-3 dana, provedemo se i to je jednostavno bio naš, da kažem, neki izlazak van granica, putovanje za nas, a usput napravimo fotografije za moj portfolio. I mogu da kažem, pošto se vraćamo na fotografiju, svako fotografisanje koje sam uradio se vratilo višestruko.
jer sam automatski onda postavio neke standarde za kajak, za određene sportove koje sam tad fotografisao i tako dalje, i onda jednostavno ljudi su me zvali da ponovo fotografišem nešto od toga. I onda tvrdim da svako fotografisanje koje smo tada uradili, kasnije kroz godine to se vratilo i isplatilo. Neplanirano, da kažem. Da, dobro. Ima tu još jedna stvar koja je vrlo bitna generalno u celoj tvojoj priči, s obzirom da si onako nekako specijalizovao se za te neke ekstremne sportove i te neke nesvakidašnje stvari, zašto se ti sam pre svega toga bavio svim tim nekim sportovima. Mislim, možda ne kajakom, ali dosta ekstremnih sportova si i sam da kažem upražnjavao. Da. Tako da si ti vrlo dobro zapravo poznavao sve te sportove i znao si, imao si negde ideje otprilike ono što do tad nisi vidio, a znao si da može da se napravi. Ima dosta stvari u kom smeru je sve to išlo. Naravno, prvenstveno zbog stvari sa kojima sam se ja bavio, ali da kažem, moja najveća prednost tada i danas je poznavanje tih sportista i samih sportova. Zato što kad mi pričamo, mi se razumemo, a to je jedan poseban jezik, posebna komunikacija i jednostavno ljudi to prepoznaju. Znači, ja znam šta da tražim od tih ljudi, a oni kad vide da ja znam šta tražim, onda su oni motivisani da urade to mnogo bolje, jer glavni outcome na kraju je bitan i jednoj i drugoj strani. Tako da mislim da je to objašnjenje u kom smeru sam ja razmišljao tada. Da, svakako sjajna priča, da kažem, tvog početka i izgradnje tvog portfolija i kako si ušao u sve to, i mislim da svako ko počinje se bavi ne samo fotografijom, bilo kojim poslom treba da razmišlja na taj način, jer je jedino to možda najispravniji način. Ne postoji niko ko će da ti garantuje da će neka tvoja investicija ili bilo šta da se ostvari ako uložiš da li vreme, da li novac, da li trud, šta god. Ne može niko da ti garantuje, i ono što moram da se osvrnem, samo da ne zaboravim, neka moja motivacija i da kažem disciplina je doprinela da to sve nekako dođe do današnjeg nivoa. Ja jednostavno pozovem neke ljude da idu sa mnom, a njihov odgovor je jao pada kiša, jao pada sneg. Gde crpiš tu motivaciju? Gde crpiš tu disciplinu? Ne znam, to je neko ludilo koje dolazi ni otkuda, ja to ne znam ni da objasnim. Ali jednostavno, ja kad zacrtam da neku fotografiju hoću da napravim, nešto da idem da fotografišem, ja ne biram da li je to sneg, kiša, da li je ovako ili onako. Znači jednostavno to me vuče, ja idem ka tome i jednostavno to tako funkcioni. Dobro, definitivno to je onako, da kažem, ljubav koju ti strast koju osjećaš prema tom poslu. Pa ima tu svega, ali ja znam mnogo ljudi koji mogu komotno da krenu negde sami pa ne odu sami. Znam milion ljudi koji recimo ne mogu sami da urade ništa, jednostavno nisu sposobni za to, treba neko da ih pogura, da ih pozove, da ih motiviše i tako dalje. Po meni, ako neko nema samo inicijativu, teško će da negde da dospe na pravo mesto. Ta samo inicijativa je, ja mislim, ključ svega toga. Pa dobro, mislim, evo recimo ja znam iz iskustva, imaju neki ljudi koji imaju samo inicijativu, krenu u nešto i posle nekog vremena, ako po njihovim očekivanjima, po znacima navoda, ne dođe do nekog rezultata koji su oni očekivali da će doći, nekako ih popušta ta motivacija. Zavisi šta nisu dovoljno disciplinovani. Zavisi iz kog razloga to sve rade. Upravo to. Imaš mnogo ljudi koji to rade što je moderno. Imaš mnogo njih koji rade samo zbog para. Ako sve to, konkretno fotografija, nije spoj svega toga, to nema šanse da opstane na kraju. A ja ipak mislim da je to strast neka i ljubav prema tom poslu. Ako pare i to sve, znaš. Ja znam milion fotografa koji rade samo za pare i stigli su nidokle. Upravo to. Znači jednostavno to ne može tako. To sam teo da čujem. To je jako bitna stvar da ti imaš strast prema tome, a pare će da dođu nakon toga. Ne, da, to je ono zapravo. A to ne možeš nikog ni da naučiš.
Možemo mi da pričamo sad 2 dana o svemu tome. Verujem da kad ljudi čuju tvoje iskustvo i kad ljudi vide da je neko uspeo da napravi nešto, kao što si ti uspeo da napraviš u svetu fotografije. Mislim, ne samo u svetu fotografije, ja ovdje sad pričam o fotografiji. Ima tu mnogo stvari kojima si ti dosta uspeo da napraviš, ali ove emisije pričamo samo o fotografiji i definitivno kad neko čuje da je neko uspeo da napravi tako nešto, mislim da će pomoći, ako ništa drugo, da malo više veruju u sebe i da malo više ostanu dosledni i da se potrude, da ostanu istrajni i da pobede te neke svoje, ne znam kako ni da nazovem, unutrašnje neprijatelje. Da prevaziđu neke granice koje možda i ne znaju da mogu da pređu, a jednostavno dok ne probaju neće ni znati. Tako je, dobro. Ništa, ja bih sad malo, mislim, pričali smo dosta Moramo da ostavimo nešto i za drugu epizodu. Da, za sledeće novogodišnji specijal. Mada može bude, mi možemo, mislim, u stvari možemo. Ja mogu da snimim kad god ti želiš. Kad budeš imao više od 50 pregleda, onda ćemo da snimamo ponovo. Pazi što si običao. Pazi, nemoj bude sledeća epizoda s tobom. Dobro, vidjet ćemo. Ne šerujem, idem sam da klikćem 50 puta gledam. Ajde, idemo dalje. Jedna druga stvar, generalno ti si u karijeri prošao mnogo štošta i svako ko je donekle ispratio tvoju karijeru, a ja bih svako ko ovo sluša i gleda, volio da kažem da ode na tvoj sajt www.extreme-fotografer.com i da pogleda malo tvoj rad i ima tamo i blog gde ti objavljaš neke... Blog sadrži 320 strana raznih fotografija. Da, dobro. I znači na 320 strana sam izdvojio, da kažem, samo najinteresantnija fotografisanja koje sam radio, neke naslovne strane, intervjue i tako dalje, ali mislim da je i to impozantan broj kao jedna referenca koja stoji iza mene. Dobro, ko hoće da vidi još malo više, neka ode, nek pogleda tvoj Instagram nalog Predrag Vučković i tamo će vidjeti maltene. To su svakodnevne stvari. Upravo to. Sad, među tom gomilom stvari koju si radio, mislim, stvarno sam imao problem da izaberemo čemu bi pričao i... Pa ti znaš dosta stvari, mi radimo zajedno dugo i mislim da... Pa zato je meni teško da, znaš, malo mi je teško tu bilo da sad ja kao, daj da pričam o ovome ili onome, Ja i ne znam šta si izabrao, ali verovatno si izabrao nešto ili što ne znaš sve detalje ili što nisi čuo 100 puta do sad, nego malo manje puta. Izabrao sam nešto što možda onako najfascinantnije, zato što, kako bih rekao, ne znam, kad ideš da slikaš share race, recimo mogu ja da odem bez da te znam, bez ičega, da podnesem press release ili šta god, da uzmem press pas i da idem i da to, kažem, slikam, fotografišem. Nemam pristup naravno svim mestima na kojima bi ti imao, ali eto, mogu helikopter ne možeš. Tako je, da, ali mogu da uslikam avion ispred neke zgrade. Nešto bi uslikao. Da, nešto, mislim, nisam sad ni u to ali dobro, nego šalu na stranu, recimo, ne može baš svako da ode na Antarktik, slažeš se? Antarktik ne može svako da ode. Tako da, eto, to je negde neka prva tema. O tome ćemo da pričamo. Malo, da, samo malo. Ali ne o samom fotografisanju, to ima tu par nekih anegdota koje bi volio da podeliš sa nama. One koje znaš ili koje ne znaš? Ne, neke koje znam, pazi, ako imaš neku koju ne znam još i bolje, ali... Na prvom mjestu hoću samo ukratko da nam kažeš ko je to bio projekat, šta se tamo radilo, zašto ste tamo išao, s kim, kako, samo da eto čisto uputimo ljude koji, pošto ja cenim da ljudi koji budu ovo gledali, da dosta njih nije čulo ni da si bio tamo ni za tebe, zato što ti se prosto ne eksponiraš toliko u medijima, jer nije ti to ni da kažem neki cilj. Evo sad ćeš ti da me digneš u nebesa. Nisam, pazi, neće ti ovo pomoći puno, odmah ti kažem, da. Ali hoću da čujemo što si išao na Antarktik, šta ima tamo. Nema ništa. Da, tako sam je mislio. Da, zato sam išao. Pa ovako, 2010. godine
sada već jedan moj pokojni prijatelj, Valeri Rozov, koji je poginuo prošle godine sa skokom sa Mount Everesta, jedna tragična nesreća. Sa njim sam išao na Antarktik da bi popeli najvišu stenu na Antarktiku i da bi on izveo base jump skok sa wingsuit odelom sa vrha te planine. Da kažem, planine stene, da definitivno ima još 2 ili 3 viša vrha, ali jednostavno nemaju uslove za skok, base jump skok sa vrha. Tako da, stena koju smo peli zove se inače i Vučiji zub, i jako impresivno izgleda. Nalazi se, deo je Queen Mud Landa. To je jedna, da kažem, lokacija na Antarktiku gde je možda u ovom momentu manje od 50 ljudi ikada bilo. Vrlo je divlja, vrlo je nepristupačna i jednostavno tamo ne može da ode svako. Naš plan je bio, znači, cela ekspedicija je sadržala samo jedan cilj, da mi popnemo tu stenu, da on skoči sa nje i da se vratimo živi i zdravi. Plan je bio 35 dana da budemo, kompletna ekspedicija je trajala 35 dana. Od toga 21 dan smo proveli na samoj lokaciji pod šatorom. Podlačim. Znači nismo imali grejanje, nismo imali uobičajene životne stvari, WC-i, toaleti, tuševi, jednostavno to, mislim, to nije postojalo. Da. Tako da imali smo toalet od snega, sve to je nekako bilo improvizovano kako bi mi, da kažem, preživeli tamo i ispunili cilj koji smo imali ispred sebe. Dobro, pazi, sad hoću napravim samo jedno pitanje za tebe, ovo nema veze sa ovom pričom daljom. Je li svih 21 dan bio dan? Svih 21 dan je bio dan. Ravna zemlja, jaka priča, 0:1, brat. Znači, nije ravna zemlja. Nije ravna. Nema šanse. Ne znam, brate, ima svačega. Ima svačega, budemo li ušli u tu temu... Ne, znači... samo hoću da poentiram 1:0 vodim. Znači, na Antarktiku je leti, to je kod nas zimi, sve vreme dan, tako da, eto, to je to. Ovako, i da kažem i to što si spomenuje nam je bila i ozbiljna prepreka prilikom našeg boravka. Jednostavno ljudi ne mogu da shvate kakva je uopšte, kakav je osjećaj kad 24 sata imaš dan. Znači, jednostavno, konstantno si umoran, konstantno si neispavan, utiče u svakom smislu na tvoje funkcionisanje. Pritom, ja sam imao neki narandžasti šator u kojem sam spavao, znači to sve blješti, šljašti i tako dalje, a ne možeš da se pokriješ preko glave, mislim, ima tu gomila nekih detalja. Čekaj, stani, sad meni nešto nije jasno, brate, jesi ti bio 21 dan ili 1 dan? 21 dan. Pa li sve vreme bio dan, brate, kako? Pa 21 i 1 dan sam bio. Dobro, znači 21 odnosno 1 dan. 21 dan sam bio. Dobro, jedan dan koji je bio dugačak 21 dan. Da, možemo tako da definiš. Ok, eto, dogovorili smo se. Ovako, sve to što smo radili bilo i suviše ekstremno i sam boravak je doprineo da to bude jedna od najekstremnijih ekspedicija koje sam imao u životu, a imao sam raznih. Dobro, zato sam izabrao ovo, zato što znam da je bilo... Nisam očekivao da ćeš to izabrati, mislio sam da ćeš nešto drugo, ali ovako je fascinantno, da. Ne znam šta hoćeš da ti pričam. Pa, ima tu jedna stvar... Ima mnogo stvari koje su vezane za taj jedan dan. Ima tu jedna stvar koja je onako... Meni je bila vrlo impresivna i posle sam gledao neki video na YouTube-u, ne znam ni sam kako sam dospeo do njega. Ti si zapravo imao povredu tamo, je li tako? Dobio sam povredu 9. dan boravka. Tako, znači, 9. dan boravka u kampu. Tako je, znači ti si 9. dana imao, šta ti je bilo? Pukao mi je meniskus. I znači ti si preostalih 13 dana, to je 12 dana bio hodao, pešačio, peo sa polomljenim meniskusom. To je puknutim meniskusom, je li tako? Sad,
Odakle ti snaga? Kako? Ovako, prvo, naš boravak tamo, mi smo krenuli iz Cape Towna i iz Cape Towna smo leteli za rusku antarktičku stanicu koja je zove Novolazerevskaja i tamo smo sleteli gde smo uzeli svu potrebnu opremu, šatore i tako dalje, a pritom hranu za boravak na Antarktiku smo kupili u Cape Town. Tako da, kad smo sleteli tamo nam je bila organizovana, znači, oprema za naš kamp, šatori i sve ostalo što to pripada, gas i sve neophodne stvari. Mi smo odatle sa te ruske antarktičke stanice leteli avionom 2 sata do naše lokacije, sa malim avionom, što uopšte nije blizu. I oni su nas ostavili tamo da podignemo naš kamp. Imali smo komunikaciju sa njima na svakodnevnom nivou jedan put, putem satelitskog telefona. Tako da, to je bilo neki plan da 21 dan provedemo tamo. Znači, za 21 dan avion dolazi po nas. Sve između šta se dešava, to je na nama. Satelitski telefon je bio samo u slučaju nužde i nekih apsolutno nepredviđenih situacija. U to naravno nije ni spadala ta moja povreda, niti sam ja razmišljao, niti smo mi razmišljali o svemu tome. Znači, jednostavno morao sam da nastavim da funkcionišem. A dobro, to su ozbiljni bolovi. Pa to su, mislim, ozbiljni bolovi u smislu da koliko si ti imao opreme na leđima, koliko si imao opreme koji si vuku. Pa nije samo to, mi smo se bavili tehničkim penjanjem. Upravo to. I to je neka stvar. Znači niste vi šetali Knez Mihajlovom pa kao sad boli me meniskus. Ne, daleko toga. Znači, zato i kažem. Ja sam imao stvarno ozbiljnu prepreku prvih par dana i onda smo odlučili, moje koleno je bilo potpuno naduveno i to je izgledalo onako katastrofalno. Zvali smo nekog ruskog doktora da ga pitamo šta da radimo i on je rekao da izvučemo taj otok, znači da injekcijama izvučemo sve to napolje. Čekaj, koliko se sećam, to si morao da uradiš dan pre nego ste peli taj najviši vrh, je li tako? Pa nešto u tom nekom periodu, da. Zato što znam da nisi mogao više da izdržiš. Ima na tom videu koji si ti gledao, znači da to je bilo dan pre toga i on nam je rekao da izvučemo neka 3 puna šprica svega toga, mi smo izvukli 4, što je bilo onako malo više od očekivanog i valjda usled toga pao sam u nesvest. Tamo su me vraćali i tako dalje. Da, ima to na videu sve. Ima na videu sve. Probat ću da nađem link i da ga ostavim dole u opisu, da malo ljudi pogledaju, da vide kako to... To nije šala uopšte. Daleko od toga. I pogotovo sve to se dešava nigde. Znači, mogu da kažem, nigde. Pa pazi, lako sad da se mi ovde šalimo zato što smo ovde u toplom studiju i vole na suši, ali... Nakon toga smo izašli i popeli... Mi smo u stvari svakodnevno postavljali užad. Znači, postavimo jednu određenu dužinu užadi, pa se vratimo. Pa postavimo užad, pa se vratimo. I tako smo, znači, konstantno radili da bi pripremili rutu za taj poslednji dan kada smo trebali da skok bude izveden. Tako da, imali smo čak i bazni kamp između, nekad se nismo ni vraćali u naše šatore, nego smo imali to neko šatorče malo za 2 osobe, a spavalo je nas 3 u njemu. To je tek pakao. Ne, dobro, ali to je zapravo, gledaj, to je donekle i dobro, krenuli ste u to i nema nazad, brate. Znači, mora do kraja da izdržiš kako god znaš i umeš. Ti sa puknutim meniskusom nemaš pomoć. Vraćam se nazad. Na Antarktiku da bi se zagreo, ti moraš da budeš konstantno aktivan. A zamisli tu aktivnost sa povredom. Da. Znači, konstantno moraš da budeš aktivan, a imaš ozbiljnu povredu. I tad, kad smo krenuli na penje, sve se to završilo dobro. Mi smo, znači, uradili projekat taj 9. i 10. dan. Završili projekat, ali smo morali da ostavimo tamo da čekamo avion.
Ne, mislim, nema sad ono kao idemo kući. A namerno smo ostavili 21 dan, ako bude loše vreme, ako budu nepovoljni uslovi. Niko nije znao tu šta nas čeka. I to što smo mi ispunili za tih 9 ili 10 dana, niko nije očekivao da ćemo mi tom brzinom da ispunimo projekat. Nakon toga smo popeli još 2 stene, još 2 skoka napravili, sve to naravno sa šta radi dokon čovjek na Antarktiku nego penje stene. Penje stene i skače sa njih. Tako da... Sjajno. Sad ima dosta tu anegdota, ti se uhvatio odmah te povrede, ali ima tu... Na zašto sam se uhvatio povrede? Izvini, molim, čisto da objasnim i tebi, a i ljudima koji ovo budu slušali. Jer ja znam da ima dosta anegdota, znam i ja još dosta nekih anegdota, ali meni ta povreda fascinantna zato što si pošao, znači ti si od ruske stanice na Antarktiku leteo 2 sata avionom, znači to je još malo pa do ivice zemlje za ove koji veruju u ravnu zemlju, znači to je jedna stanica pre, znači ti si u sred ničega i znači boli te noga, jedva hodaš, ti moraš da ideš, da penješ i da fotografišeš. I da kažem, ta upornost, ta disciplina, ja ne znam kako to da ne znam, ja nisam mogao da prihvatim da sad imam povredu i ležim ceo dan u vreći i u šatoru. Mislim, to je potpuno neprihvatljivo. To nije bila opcija ni jednog momenta. Upravo to, znači ali to je fascinantno samo po sebi da sa takvom povredom u tim uslovima, mislim, ti, nije realno, znači, ja verujem da... Tako se desilo, zato sam i to hteo da napomene, zašto je to velika snaga volje koja ti potrebna da izguraš sve do kraja sa svim tim poteškoćama koje si imao. Ja sam došao tu da napravim tu fotografiju tog skoka, da uslikam taj projekat i to je bilo jedino o čemu sam ja razmišljao. Zato sam izabrao ovu priču. Se baviti kad se vratim i bavio sam se i baš zbog toga svega što sam prošao na Antarktiku, malo mi je oporavak bio duži. Obično ljudi kad operišu meniskus, polomljen meniskus, oporave se, ajde da kažem, od 7 do mesec dana. Moj oporavak je bio da budem full spreman 2 meseca, što opet nije strašno. Tako da sve je to došlo na svoje i eto, ima nečega tu iza. Da, dobro, eto, to je jedini razlog. Samo kako smo još funkcionisali. Znači, najniža temperatura nam je bila -35, a najviša -18 stepeni. I mi smo, znači, boravili 21 dan pod šatorom i to je jednostavno jako teško opisati nekome ko to nije doživeo. Potpuno nevjerojatno. Hrana nam je stajala onako skroz okolo, naravno ne treba ti frižider. Uzmeš ono kao malo i sečeš. Sve u dubokom zamrzavanju bilo. Tako da jednostavno ima tu još mnogo stvari koje su vezane za taj projekat, ali definitivno, drago mi prvo što si to izabrao, jedna od najekstremnijih stvari koje stoje u mom portfoliju, ali definitivno i najekstremnije lokacije na koje sam boravio, na koje sam bio, uz tu moju povredu još je ekstremnija, tako da to je jedan, da kažem, poseban period za mene i onako ja ga poštujem. Da, pa mislim, poštovanje imam kad razmišljam o tome. Mislim, ja iskreno ne mogu ni da zamislim kako to sve izgleda, ali pretpostavljam da ne znam. Ne znam ni šta bih rekao, eto, prosto ostao sam bez teksta jer znam, mislim, koliko je teško otići negde na planinu kod nas ovde u Srbiji gde je -10 pa kao mora petljaš nešto da radiš, a zamisli tamo u sred ničega da znaš da ti najbliža pomoć 4 sata avionom. 2, dobro, okej. A i to je tamo nije neka pomoć na tih 2 sata. Složit ćeš se. Dobro, i imam samo ukratko, molim te da nam kažeš vezano za baterije oko kojih si mnogo strahovao. A nemoj, tu priču sam pričao 100 puta. A ne, pazi, evo imam nešto zanimljivije što nisam mnogo puta pričao. Ajde, može. Baterije, svi znaju da, mislim, mnogo ljudi koji me poznaje čuje taj deo priče, pošto ja to koristim na mojim predavanjima i na mojim workshopovima i tako dalje. Znači, jednostavno, aj sad kad si pomenuo, moramo samo da kažemo o čemu se radi.
jednostavno razmišljao sam, ja sam bio opterećen kad sam otišao tamo da ću se popeti na vrh i da će od hladnoće mi se isprazni baterije i da neću moći da napravim fotografiju. I onda sve vezano za te baterije jedna druga priča, a evo jedna pričica koju možda nisam puno puta pričao, isto je onako zanimljiva, nema veze sa fotoaparatima. Pošto smo se svakodnevno čuli satelitskim telefonom sa Rusima na stanici. To je bila procedura, tako? To je bila procedura svaki dan u 5 sati, komunikacije satelitskim telefonom, dobro smo, zdravo smo, sve ide po planu ili ne ide ili kako god, znači kratak izveštaj oficijalni da mogu i oni da zavedu u knjige i jednostavno takva je bila komunikacija. I u tom nekom javljanju i komunikaciji oni pitaju, jedan dan neke Norvežane su vozili avionom na neku drugu lokaciju, ali su leteli preko naše lokacije. I da li nam nešto treba, da li je neophodno i tako dalje. I naravno, jedino što mi smo imali ozbiljnu količinu hrane, ali hleb u tim uslovima nije mogao da opstaje. Nismo imali hleb. I možda nismo ni razmišljali u početku o hlebu i tako dalje. I mi smo tražili da nam pošalju barem 2 hleba, da oni su to izbacili iz aviona, kutija, mali padobran, izbace i to je to. Mislim, nisu oni tu sleteli zbog 2 hleba. I mi smo čuli avion, pošto to je ludilo tišina. Znači, avion se čuje na 50-60 km od naše lokacije. I mi smo stali, gledali u nebo, prvo pola sata dok se nije pojavio avion, jer smo mi mislili da je tu negde kako se čuje. On je izbacio tu kutiju sa tim malim padobranom. Kutija je pala nekih možda kilometar od naše kampa. Onda smo stavili sanke iza nas na leđa da ih vučemo i par nas je otišlo po tu kutiju. Doneli smo kutiju sa sankama. Sve to isto bila procedura, pošto kilometar hodanja po tom terenu je ozbiljan izazov. I ništa, otvaramo mi kutiju, otišli smo onda na redovne aktivnosti i tako dalje i vraćamo se, ajde otvorimo kutiju, sve. Unutra, znači, ni H od hleba, 2 litra vodke, zapakovano i to je to što smo dobili. I prvo pomislili smo da nismo se razumeli i tako dalje i onda su oni rekli da nisu imali tamo hleb, pilot je morao da poleti pa su ubacili nešto. I 2 litra vodke smo dobili, hleb nismo dobili i tako se završila ta priča. Ali to valjda samo sa Rusima tako ide. Da, bolje išto nego ništa. Austrijancima da smo tražili hleb, dobili bi hleb. Ne, bolje išto nego ništa, ja da ti kažem. Pa jeste i to. Sjajna svakako priča to sa Antarktika i sa ovom tvojom posljednjom anegdotom bih završio s tom pričom, jer ako bi nastavili mogli da pričamo takođe do prekosutra. Sledeću stvar koja nije toliko ekstremna u smislu da si sada ti morao da ideš na Antarktik ili gde god, ali je pre svega jako jedinstvena iz prostog razloga što na to mesto nisam baš siguran koliko fotografa onako ima pristup, ali i da ima pristup ne na onaj način na koji si ti u svakom slučaju. Šta li ćeš sada me pitaš, pojma ne? Da, ti si slikao, to jest bio si gost Red Bullovog tima Formule 1 na Ibici, na trci u Ibici, je li tako? Ne, Monza. Monza, izvini, u Ibica je. Gde si to izvukao? Na Ibici sam bio letos, za sebe. To je kao, dajte mi jednu plazmu, jafu, plazmu. Ne, Monza, izvini, da, Monza, čuvena Monza. Ima C. Da, ima, pa to je nešto, Monza, Ibica, meni to isto. Šalim se, izvini zašto sam pogrešio, ali... Gde si to izvuko, čoveče? Zato što, pa gledaj, mislim, to je nekako, pogotovo kad sam pogledao te tvoje fotografije iz Monce, to jest iz boksa Formule 1, prvo bio sam oduševljen, to je nešto nesvakidašnje, a s druge strane nesvakidašnje prvo zato što skoro niko,
ili jako malo fotografa ima ikada priliku da uđe u taj boks za vreme trke, znači da to želim da naglasim da je to bilo za vreme trke, ne ono kao i za vreme pa dobro, trke, ali si bio sve vreme trke u boksu, znači nisi bio trku sam gledao iz boksa. Eto, to je jedna stvar, a druga stvar je mislim Formula 1 je sama po sebi samo kažeš Formula 1 i tu se završava priča. Tako da te dve nekako stvari su me dovele do te priče da razmišljam na tu temu. Iskreno, ja sam dobio nekoliko ponuda pre toga za fotografisanje Formule 1 i nekako sam uvek to izbegao. Radio sam ulične show run, da kažem, evente sa Formulom 1 i sa Red Bullom i tako dalje, ali pre toga nisam radio ni jednu trku. Izvini, moram samo kratko da napomenem da si bio sa Formulom 1 na najvišem asfaltnom putu, to je na putu na sa najvišem... Da. Tako je, na najvišem... 5900 metara Kardungla. Da. Samo sam to htio da napravim. Kad si već pomenuo da si radio te showrunove, to mi je fascinantno isto. Takve projekte sam voleo da radim i dan danas volim to da radim, sve što nije vezano za samu trku. Monca je, da kažem, preovladala. Zašto sam to prihvatio? Samo iz razloga što je Monca, što ima neko posebno značenje kad to izgovoriš i što sam dobio mogućnost da ne budem običan fotograf kao što bi bio na nekim drugim trkama, u pres zonama, u zonama za fotografe i tako dalje. Tako zanim boksovima za fotografe, da? Znači, jednostavno to ne radim, to me ne privlači i ne volim to da fotografišem. Čim sam ograđen i limitiran, znači ne idem tamo. Ti si veliko divlja životinja. To mi je strogo pravilo. I dobio sam onako jednu privilegiju opasnu da budem deo tima Formule 1, Red Bullovog tima, kada je vozio Sebastian Vettel i Daniel Ricciardo. Tu trku su vozili, Vettel je sada u Ferrariju, Daniel je glavni vozač Red Bullovog tima, tako da neke stvari od tada su se promenile, ali uopšte sam taj izazov i uopšte pristup svim tim stvarima, to je potpuno druga planeta. Jednostavno, to se čak ne zove ni privilegija. Biti deo svega toga tokom trke i sve to fotografisati bez ikakvih limita, ograničenja, ograda, što bi rekli i tako dalje, mislim, to je poseban jedan događaj. I te fotografije koje si video, to je možda samo jedan mali deo fotografija koje su prikazane, dosta su oni fotografija sačuvali za sebe, za njihovu ličnu upotrebu, za arhivu, za istoriju i tako dalje, ali čekaj, jel se sećam, jel bilo nekih fotografija koje nisi smeo ni da objaviš? Pa bilo je, naravno, ja nisam imao limite za fotografisanje, ali jednostavno neke fotografije se ne objavljuju, znači unutrašnjost kokpita, sam izgled volana, detalji kada se rasklopi Formula 1, znači ja sam imao pristup svemu tome, bezgranično da fotografišem, ali mi smo birali šta ide. Ne, naravno, nego samo prosto čisto da sad, nije to ni baš tako, kao da ljudi ne pomisle, zato što ima tu dosta tajni kojima si ti bio prisutan i sve te tajne... Zato sam na početku rekao, to čak nije ni privilegija. Pa zato kažem, naravno da ne bi objavio te fotografije bez obzira na sve. To nije upitno uopšte. Tako da nisam zbog toga pitao kao sad, nego prosto to su neke tajne svakog tima zasebno i onda svi oni to čuvaju ko zmijanoge. To je. I ono što je tajna i ono što nije tajna je tajna. Znači sve je onako, da kažem, obliveno nekim velom tajne. Pa dobro, zato sam izabrao, zato što je specifično mesto.
A celo to fotografisanje definitivno je posebno drugačije. Dobio sam mogućnost da fotografišem neke uglove o kojima sam možda samo sanjao ili fotografi dan danas sanjaju. Vozači se spremaju za trening i tako dalje. Ja im visim iznad glave, guram aparat ispred njihovog lica. Bukvalno radim šta god hoću. Samo da se vratim, to sam zaslužio ponovo mojim fotografijama. Da. Nije me niko poslao tamo zato što sam ja znao nekog pa me on pustio tu da radim. Ne, ja mislim da pričao si mi da ti fetel brat od tetki. Pa jeste, ne, od strica, pomešao si. Da. A dobro, to možda nismo trebali da kažemo. Sad si pokopao ovu moju prethodnu rečenicu. Izvini, ja se izvinjam. Ništa, ovo iseci. Da isečem, pa dobro, ajde. Tako da, sve to ponovo je, znači, zasluga nekih fotografije koje su, da kažem, pričale priču pre toga. Fetel nije mi brat od strica, ali tada smo onako napravili jednu sjajnu komunikaciju i pre 3 dana sam dobio čestitku za Novu godinu od njega. Znači, to su neke stvari koje je teško ispričati. Da. A tad kad smo se upoznali, opet smo se upoznali kroz moje fotografije, što nisam bio običan fotograf koji tu nešto škljocao. Poštovao sam njegovo vreme, koncentracije, pripreme. Nisam, iako sam mogao i bio omogućen da budem aparatom ispred njega, nisam to radio. Znači, jednostavno imam svoje neke načine ponašanja kad radim to. I on je to prepoznao. Posle smo na ručku, na večeri gde jedu svi, ceo tim, tu smo se sprijateljili i tako dalje. Hteo je da ga vodim na Kamčatku, na heli skijanje i na neka mesta na kojima sam ja bio. To i dan danas stoji, ali jednostavno kad si vozač Formule 1, oni brinu o svakom tvom koraku. Znači on, koliko god da je Sebastian Vettel, koliko god da ima para i sve, neko će reći ne možeš da ideš tamo. Ima na nogicu, brate. Kao da ima na nogicu. Neće dozvoliti da se tom vozaču ništa dogodi. Dobro, znači, velike su to pare u pitanju da bi se neko igra s tim. A sad ja ga povedem tamo sa medvedima i ne znam nija šta. A čekaj, ti si tad prvi put video Vettela i upoznao, tako? Ja prvi put tada smo se upoznali. Znaš što me je interes? A sa Danielom sam radio 2 puta pre toga i njega sam znao pre toga, pre nego što sam došao. Ali ovo mi je vrlo interesantno. Kako pristupaš tim ljudima kad ih prvi put sretneš? Prvo, to nije običan čovjek, to je Sebastian Vettel, koji je jedan od legendi tog sporta i najmlađi vožač koji je napravio ozbiljne rezultate u toj Formuli 1 i tako dalje. Ja sad nešto nisam spremio, da, Pseto je tu. Kako pristupaš tim ljudima? Kako samo malo čisto detalje neki nam reci. Ovako, prvo što sam već pomenuo, ja poštujem prvo ko su oni i šta rade oni. Svojim ponašanjem trudim se da oni poštuju mene i da to poštovanje nastane prirodnim putem međusobno. Znači, ja neću iskoristiti ni jednu svoju privilegiju da ugrozim ni njega, ni to što on radi, ni tu moju privilegiju. Jednostavno procenim situaciju da li nešto mogu, da li ne mogu, da li hoću, da li neću i na osnovu toga nastaje i neka komunikacija. Obavezno, pre nego što bilo šta počnem da radim sa nekim novim, ja volim da se upoznam sa tom osobom, da mu dam do znanja ko je taj što se muva oko njega sa fotoaparatom, šta radim, na koji način radim. Da, i oni ne znaju ni ko si ti, ni koja karijera iza tebe. To je sve nebitno. Znači, odjedno se pojavljuje neko komu gura aparat tu oko auta, oko formule, a recimo da ne zna ko je. Pa zato i kažem, da. Tako da, ja sve to predupredim ranije, napravim tu komunikaciju, predstavim se i krene tu jedna, da kažem, ljudi prepoznaju, da kažem, moju profesionalnu stranu u svemu tome. I ja to nikada ne bih ugrozio niti bilo kojim gestom, niti bilo čim. Znači, to je nešto
što jednostavno u mom kodeksu fotografisanja postoji. Da, dobro, to je ono, pitao sam te sad baš zato za Fetela, zato što si tada, eto recimo, baš u Monci njega prvi put sreo. Mislim, ti radiš i s pilotima Air-Race-a i sa mnogim drugim... Radim sa najvećim sportistima na svetu. Tako je, i znam da si svakodnevno u poslu, u kontaktu sa tako tim ljudima i uvek morate da sarađujete jedan s drugim da bi i ti pravi dobio... sportisti i veliki sportisti, većina sa kojima radim, oni jednostavno znaju da sam ja tu zbog njih. I oni, profesionalci, oni će uraditi sve da njihova slika svega toga što radi bude u što boljem svetlu. Samim tim fotografije koje ja pravim, oni će pomoći da budu što bolje, drugačije i da kažem reprezentativnije za njih same. Tako da na to profesionalci znaju i tako dalje. Pa dobro, sad, mislim... Ali tu se vraćam zašto ne radim sa estradom. Dobro, to nećemo, znaš šta, imam ovde... Jer oni misle da su... Ne, ovde ima dva stroga pravila ovog podcasta, to ti nisam rekao pre nego smo počeli. Nisi mi ništa rekao, dovuko si me ovde i rekao ajde da pričamo. Ništa mi nisi rekao. Dva najstrožija pravila ovog podcasta, znači ne pričamo o politici i ne pričamo o estradi. O politici ne možda pričamo, tu ništa ne znam, a o estradi još manje znam. A ne, u smislu estradi ono kao reality, sad su svi nešto vrlo poznati. Nemoj to ni da izgovaraš. Zato kažem, znači to su dve stroga pravila o kojima se ovde ne priča. Znači možemo da pričamo o bilo čemu na ovom svetu. Vraćaj se na temu o kojoj smo pričali. Samo sam hteo još jednu stvar da nam ispričaš baš iz tog boksa Formule 1. Zapravo koliko je sve to projektovano i izračunato i isplanirano do mikrodetalja. Reci mi kako sede i kakav je raspored ljudi koji rade pit stop, odnosno oni mehaničari koji... To, mislim, svako ko prati Formula 1 može i da pretpostavi, može i da zna. Dobro, ali ti si bio tamo, znači... Da, ali ja to ne mogu ni da ispričam. To je ona priča gde jedan po jedan ustaju, da ne ustanu sad svi... Pa, mislim, tokom same trke oni postave stolice za ceo tim u samom boksu. Baš to. I svako ima svoje mesto. Zna se ko kad ustaje, ko kad seda. Znači, kad dobiju najavu da će vozač da dođe, ne skoče oni svi u isto vreme jedan preko drugog u punom autobusu. Nego se zna u mikrosekundama ko kada ustaje i gde ide i šta radi, koju alatku uzima, koje mu je zaduženje i tako dalje. Tako da, ali to je samo jedna od tih stvari. A to su stotine sitnih detalja. Pa mislim, gledaj, ja sam samo hteo sa tom tvojom pričicom da malom anegdotom ili kako god da se to zove, samo, čisto da zaverimo i mi za sekund barem ušima u jako je teško to i opisati rečima, tu disciplinu. Apsolutno, da, i zato su svi oni zato i završe taj pit stop za koliko, 5, 6, 10 sekundi, koliko. Mislim, sekunde su u pitanju. Da, i u stvari stotinke na kraju krajeva se mene. Da. Dobro, ja bih sada hteo da pređemo... Sad opet izlači neku priču iz bunara. Ne, sad hoću da pričamo malo, vidi, vezano je i za fotografisanje, ali vezano i za to kako ti nekako, da kažem, imaš taj talenat da prosto spojiš neki svoj hobi i da to posle pretvoriš u tvoju profesiju, gde posle od toga, da kažem, imaš neke benefite i, mislim, ti zapravo spojiš posao i zadovoljstvo. Eto, to je najkraće, najjednostavnije rečeno. Ti si tako ronilac. Da, bavim se ronjenjem preko 20 godina i, mislim, da ne nabrajem čime sam se bavio... Okej, ali ovo hoću malo da dotaknem ovu temu. Ti si, koliko dugo se baviš? Šta si rekao, 20 godina? 22 godine. Instruktor sam ronjenja i jedan sam od Mares ambasadora za, da kažem, na globalnom nivou.
Da, dobro. Maris je jedan od najvećih ronilačkih brendova na svetu. Eto, to je ono što... Znači, a šta je pitanje? A pitanje je zapravo... ti se baviš ronjenjem zapravo i pre početka tvog profesionalnog bavljenja fotografijom. I ti si negde, kada si počeo profesionalno se baviš fotografijom, ok, išao si prvo u jednom smeru sportisti i sve to, ali ti je samo to, kako se zove, znanje i ronjenja, dosta toga pomoglo. To hoću malo samo da... Razumem šta hoćeš da povežeš u stvari. Ono što sam ja povezao. Da, samo da nam malo ispričaš generalno koliko neki skillovi koji nemaju veze sa time čime se baviš trenutno, mogu da ti doprinesu sutra u poslu i da te izdvoje iz mase drugih ljudi koji se bave istim tim. To je opet jedna od mojih prednosti u odnosu na neke druge kolege. Znači, samim tim što se bavim ronjenjem, ušao sam u svet podvodne fotografije, tako da to su neke, da kažem, posebne fotografski detalji i to je potpuno jedan drugi svet. Kao što je pod vodom potpuno drugi svet, samim tim i podvodna fotografija je potpuno nešto drugačije od fotografije kojom se svakodnevno bavim. Jednostavno ušao sam, ronjenjem se bavim jako dugo i onda sam shvatio da sama fotografija uz nešto što volim, znači spajam u stvari dve stvari koje volim, opet pravim nešto potpuno novo. To je ono što sam teo da... I samim tim, da kažem, dobio sam novu jednu prednost da mogu da fotografišem na jedan drugačiji način i da dobijem možda neke neuobičajene fotografije, drugačije uglove i tako dalje, samim tim što sam pod vodom, što sam na površini vode sa podvodnim kućištem, perspektiva je drugačija, sve je drugačije i automatski tvoje fotografije izgledaju drugačije od ostalih ljudi koji slikaju recimo neki sport sa obale, sa čamca i tako dalje. Ali dobro, ti generalno, ja znam da ti tu nekako podvodnu fotografiju koju ne koristiš, mislim, ti ideš generalno, roniš i fotografišeš samo za svoju dušu. Je li ima nešto da možeš da nam kažeš na tu temu? Gde si bio, gde bi volao da ideš? Pa nije samo za svoju dušu. Dosta podvodnu fotografiju koristim i u projektima koje radim za Red Bull i možda za neke druge klijente i tako dalje. Ne, to, kako bih rekao, to se nekako, to se podrazumeva čim si spojio Red Bull fotografiju, podvodno ronjenje pod vodom i tako dalje. Ali prosto sam hteo da kažem, recimo, pre svega ti imaš dosta publikacija, same podvodne fotografije koje nemaju veze sa nikakvim sportom. Pa jeste, vraćamo se opet na nešto, ja istražujem i nađem neku lokaciju koja me na neki način zainteresuje i recimo evo primjer, ako je dobra vidljivost pod vodom, ako pod vodom postoji nešto što je neuobičajeno, drugačije i tako dalje, dobijem želju da to fotografišem, ne odem da to fotografišem na način na koji sam to video od drugih ljudi, nego jednostavno ja već u tom momentu znam kako bih to fotografisao na svoj način i da to bude drugačije od svega što postoji. Jednostavno, ta podvodna fotografija je moja prava strast, ali opet je sve vezano za osnovu kojom se bavim. Je li ima neko mesto za ronjenje koje je posebno za tebe? Pa ja već godinama idem na Kajmanska ostrva i Kajmanska ostrva su mi možda broj 1 lokacija na svetu na kojima sam bio. Možda postoji nešto lepše, bolje i tako dalje, mada ovo po svim istraživanjima važi kao jedna od najboljih lokacija na svetu. Za mene, zašto idem tamo, postoji sve na jednom mestu. Prvo, vidljivost je 50 metara pod vodom. Za svakog podvodnog fotografa... Ja se baš ne razumem u to, ali... Pa dobro, zamisli 50 metara distancu da vidiš nešto. Da, ludilo. Puno živog sveta, ajkula, olupina, raža, jednostavno ceo taj ambijent za svakog podvodnog fotografa je pravi raj. I to je, mislim, razlog zašto tamo idem, zašto se vraćam i zašto je to jedna od mojih omiljenih lokacija. Ti si ronio s ajkulama, ali tako?
Ronim i dalje. Da, dobro. Zašto u prošlom vremenu? Pa ne, zašto nisi, tek treba da ideš opet da roniš. Ne, Pa, dobro. Kakav je osjećaj kad ta ribica prođe pored tebe, bre? Pa isto, evo ovako, kao što ja i ti pričamo. Nisam baš siguran. Mislim, mnogo već ajkula od nekih koje ja poznajem pod vodom. A ne, dobro, to nema veze sad sa mojim zagrižem, nego Ne mislim ja da zagrižem. Pa gledaj, sve je stvar treninga, kao i većina drugih stvari. Tako da prvi put kad sam ronio, naravno da moja boca je bila ispražnjena u nekoliko udaha, izdaha i otišao sam brzinom svetlosti na površinu. Ali što duže vremena to radiš, provodiš sa njima pod vodom, jednostavno znaš kako razmišljaju, kako možeš da kontrolišeš neke stvari, kako ti da se ponašaš. Tako da sve je stvar treninga kao i u većini drugih stvari. Da. Tako da ajkule deluju strašno, a uopšte nisu strašne kada si pored njih i kada to možeš da kontrolišeš. A znaš kako ja nešto razmišljam kad sam gledao te fotografije tvoje s ajkulama, nekako, da je vuk, da je medved, na zemlji smo, pa imaš možda neke šanse pobegneš, a ovamo kad je ajkula, ti si na njenoj teritoriji, znači nema pa dobro, ali ti spasa. Samo to saznanje onda poštuješ to što si na njenoj teritoriji, nećeš sigurno uraditi nešto što će da pređe neke granice i tako dalje, tako da, ali ima istine i u tome što kažeš. Mislim, sa medom nekim mogu da se pohrvem, Ja bežim nizbrdo, bre. A dobro, vidim da si čito, nizbrdo. Ja bežim nizbrdo, tako su mi rekli, kažu kraće noge napred, nemoš trči nizbrdo, kotrlja se, tako da ja samo nizbrdo bežim od mene. Pa ništa ti kad kreneš da trčiš, a zamisli on se skotrlja ispred tebe i sačeka te dole. Ne znam, ne želim ni to da saznam, nije mi, što bi rekao ja, nije mi ništa hitno, veruj mi da se upoznam s medvedom. Znaš, sam teo da te pitam, evo sad mi ovog momenta mi je to palo u pitanje, gde pronalaziš inspiraciju, gde pronalaziš te ideje, kako dođeš do tih nekih stvari, mislim, ti si radio neke projekte, ja kažem stvarno, znači ovo emisija može trajati 7 sati, ja kad bi krenuli da pričamo... Pa može, mislim, ja moje workshopove i moja predavanja ja limitiram na 4 sata. I kada to prezentujem ljudima, vratit ćemo se na temu koju si spomenuo, ljudima kad prezentujem to... Ja sam bio prisutna, pa tako da... Ja sam radio u 11 različitih zemalja moja predavanja. U ovom momentu, nadam se u 2019. da će taj broj da se poveća. Će me vodiš negdje? Znači... Ako budeš dobro. Dobro. Ja to određujem da je donja granica 4 sata za moje predavanje. Ljudi koji me bukiraju, koji žele da napravim predavanje, oni se u prvom momentu iznenade. S jedne strane oni znaju koga zovu, znaju za sve moje reference, a s druge strane kad im kažem 4 sata kukulele, ko će to da izdrži. Ali do sada sam ih sve razuverio zato što priča koja stoji iza mene i način kako je sve to krenulo, nastalo i dan danas postoji, jednostavno drži tu pažnju i ljudi jednostavno ta 4 sata bukvalno ne osete. Tako da moja i tvoja priča može da traje danima. Samo je pitanje u kom smeru ćemo da vodimo tu priču i šta je interesantno uopšte ljudima da slušaju. Ovde nema mnogo stvari koje možemo da pokažemo, ne pokazujemo fotografije, malo je podcast drugačiji, ali jednostavno možda priča u nekom, da kažem, određenom vremenu može da bude interesantnije ako je malo iskratimo. Ili ostavimo nešto za drugu epizodu. Nego da se vratimo samo na ovo moje prethodno pitanje, to jest gde si ti malo pobegao s teme, gde pronalaziš tu inspiraciju? Ja pobegao, ti si me poslao. Šalim se. Gde pronalaziš inspiraciju? Kako dolaziš na te, moram da kažem, onako malo možda grublje, te sulude ideje, Pa, jako je teško to i objasniti. Neki put sam sebe iznenadim sa nekim stvarima.
dosta razmišljam o tome. Dobro. Znači, ništa ne padne, da kažem, sa neba. S kruške, što bi rekli naši. Sa šljive. Sa šljive, dobro, da, može tako. Ništa to ne dođe, da kažem, tek tako i potpuno neplanirano. Dosta razmišljam, dosta se bavim stvarima koje hoću da sprovedem u delo, dosta se pripremam, dosta planiram, znači sve su to neke stvari koje učestvuju, da kažem, pre same fotografije. Koliko god glupo, smešno, čudno zvučalo, dosta mojih fotografija koje sam napravio sam sanjao. I jednostavno sproveo sam ih u delo. I mogu da kažem da su neke fotografije došle iz pravih snova i jednostavno to tek ne mogu nekome da objasnim. Da, dobro, sjajno, ima jedna anegdota, ja neću da je mi pričamo sada, apropo tvojih snova i to ja je znam, znaš je ti, sjajno je priča u svakom slučaju, ali nećemo da je pričamo. Preskočit ćemo to. Ali eto, to je jedna od stvari i možda zaista je tako. Možda u nekoj sljedećoj epizodi, ali sad, neka ostane nešto i za neki drugi put, jer će nam oduzeti previše vremena, a hteo bi da prozborim s tobom na još par nekih tema. Isto tako vezanih, spajanja, ne znam, nekih tvojih, opet da kažem, hobija, interesovanja, pa sve tu uključiš fotografiju, onda se dobije nešto potpuno onako drugačije. Šta sad? Pa, vrate, šta drugo nego kanjoning. Znači, zato što ja prvi moram da kažem, čisto samo da razjasnim sve to. Ja sam prvi put s tobom išao u kanjon pre 3 godine, čini mi se. Mislim da ima 3 godine, možda i više, ne mogu da se setim tačno. I išao sam u kanjon ne vidio. I imao sam neko loše odelo i, znači, pakao je bio meni, znači smrzao sam se, evo sad, mislim, gledaj, ovde ima psovanje u podcastu, ali ajde, ovu epizodu neću, s tobom neću, da, znači ozbiljno sam se smrzao i posle toga si me zvao 100 puta kao ajde, ja sam rekao hvala ne i to je to. I letos kad smo bili na moru, ja sam dolazio na more, ti kažeš ja sutradan idem u kanjon, ja sam rekao baš hoću da idem opet s tobom u kanjon, ne znam, nešto me prosto došlo nijotkuda i mene si iznenadio. A ne, znaš šta mi je bilo? Ja sam mislio, gotovo je sa tvojim kanjoningom, to je to. Da, pa znaš šta mi je bilo, nisam mogu da prihvatim kao zbog jednog lošeg iskustva da ne probam to opet. A znam koliko si ti zagrižen za to. Znam koliko ti jedva čekaš da ideš u taj kanjon. I prosto, ja sam sumnjao si da tu ima nečega. Da, znači ja sam bio sam u fazonu, čekaj brate, ja moguće da je ovaj čovjek ili toliko lud, ili ja nešto tu ne vidim. Ne. Ili ja tu nešto ne vidim, moram da idem opet. Znači, tako sam sebi to odredio. I onda sam pošao opet u drugi kanjon u Crnoj Gori. I potpuno sam se oduševio. I onda smo bili opet sad za zatvaranje sezone u kanjonu. I gledaj sada, evo veruj mi, znači jedva čekamo početak sledeće sezone da opet idemo zajedno. Hoću svima sad da kažem, ti sa još par nekih ljudi imaš, ne znam ni kako to da nazovem, tim, organizaciju, ne znam kako to da nazovem, Extreme Canyoning. I vi imate to je sad i mi, mogu ja sebe ne još, dobro. Ti si još prvi razred, prvi čas. Dobro, imate vi vaše projekte gde vidite sami u neke potpuno neverovatne, nepristupačne, teške, zahtevne kanjone, a s druge strane imate i onaj, da kažem, komercijalni deo u smislu gde vodite ljude da prođu kroz te neke kanjone za koje vi znate da ste sigurni da možete da ih provedete na apsolutno bezbedan način, bez ikakvih problema i da svima bude super, super zabavno. Dobro, šta hoćeš da pitaš? Ja sam bio u takvom jednom, da. U stvari tako 2. Pa bio si u 3 kanjona. Ne, on je ne vidio, ne računam. Nisam bio. Ne vidio, nisi video. Nisam video, neviđeno sam, neviđeno je bilo. Ne, hoću da pitam,
ok, znači kanjoningom se baviš ovo ono. Ako pogledam... Većina ljudi ne znaju šta je kanjoning. Svi to mešaju neko splavarenje, neki trekking i tako dalje. Prepustit ću to ovo tebi, ti si ipak... Pa ne, samo da razjasnim o čemu se tu radi. Znači, kanjoning je jedna posebna disciplina, a da kažem mešavina nekoliko disciplina. Poenta je da se kroz kanjon prolazi sa alpinističkom opremom, spuštamo se niz vertikalne, da kažem, zidove, vodopade. Nigde se ne penjete, pošto uglavnom ljudi kažu da se penjete, nigde se ne penjemo. Što moj brat kaže, gore idemo kolima, a dole silazimo, znači, sami sa sobom. Tako da, ja volim da kažem da je to i karta u jednom smeru. Znači, kad se uđe u kanjon, nema povratka nazad. Ja sam napisao jedan status na Instagramu apropo te priče. Znači, nema nazad, vrate. Nema nas. Šta god da se dogodi, moraš da dođeš do kraja. Tako da, treba biti pametan, pažljiv i onako treba znati šta, kada, kako. Znači, prolazi se kroz kanjon, razne discipline su uključene, znači od nekog, da kažem, planinarenja, tehnika spuštanja užeta, osiguravanja, plivanje, čak i ronjenje, skokovi u vodu, zaista onako mešavina dosta aktivnosti. Tako da to je neki ukratko opis samog kanjona. Da, ja sam baš na jednoj slici gde sam bio u kanjonu ispod napričao kako je kanjon zapravo jedna dobra životna lekcija. Kad zakoračiš u kanjon, nema nazad. I znači moraš da ideš do kraja i na kraju je sjajno. Koliko god da je teško možda negde usput ili te neki strah sputava da prođeš taj neki deo, nema nazad, ne možeš nazad. Znaš kako, vraćamo se ponovo na neke detalje koje smo malo prepričali. Znači, trening, iskustvo jednostavno omogućava ti da više uživaš, da prevazilaziš neke stvari za koje možda nisi ni znao da možeš da prevaziđeš. Tako da, apsolutno se slažem. Pravi užitak je kada onako prevaziđeš neki početak i neke strahove, kada uradiš neke vežbe, treninge i tako dalje, a mislim da ti to već osjećaš sa tvoje strane. Da, definitivno mislim, ja sam prvi taj koji se bojao visine i sama činjenica da stojim iznad vertikale koja je 30 metara mi je bila potpuno suluda. A sad ti je jedva čekaš. A ne, sad mi je bukvalno baš jedva čekam, ali bez zezanja jedva čekam. I pre svega zašto se osjećam nekako siguran, znam da nekako sad uz tebe i ceo taj tim, znam da sam u sigurnim rukama i prosto nemam nikakav strah, znam da će sve biti u redu. A šta je pitanje, čovječ? Pitanje je... Proširi smo temu. Da, dobro, pa ja ne mogu, vidi, kad krene tako u nekom smeru, ja ne mogu da se suzdržim. Tvoj svaki podcast će traje 3 sata, čovječ. Pa, brate, gledaj. Ko da sluša to, čovječ? Vidi, na kraju krajeva ja uživam trenutno u ovom razgovoru, znači, a nadam se da će i ostali koji budu slušali da uživaju podjednako kao i ja. Pitanje je, kad se pogleda tvoj portfolio, ja znam isto zato što pošto sarađujemo zajedno i dosta tih slika sam, prošli su i kroz računar i svašta nešto, ti si donao nama neke slike koje su prosto neviđene do sad iz kanjona baš, jer si upravo spojio, da kažem, tu si spojio čak kanjoning kao disciplinu koja je multidisciplinarna, spojio si podvodnu fotografiju i spojio si, fotografiju. To je opet nešto što jednostavno miks nekih stvari kojima se ja bavim. I onda obično ljudi kažu spojio je 2 stvari koje voli i kao uživa. Ja ne znam, ja mislim da sam kroz kanjoning spojio 10 stvari koje volim. Ali naravno, opet se sve zasniva na fotografijama. Mi kad smo krenuli to da radimo, mi smo jednostavno to radili samo za našu dušu. Kakve komercijala ili da vodimo nekog bilo gde u kanjon. Da, znam, sećam se to. Bila je strogo pravilo, znači nikakva komercijala i tako dalje. Jedini način kako smo mi to komercijalizovali, u stvari mi smo prikazivali ljudima fotografije kako izgledaju ti kanjoni. I na taj način, kroz tekstove, kroz neke artikle, kroz fotografije, mi smo pokušavali
pokušavali ljudima da dočaramo kako to stvarno izgleda. I onda kad smo videli koliko je interesovanje u svemu tome, onda je bilo, ajde povedemo jednog druga, ajmo dvojicu odavde, odande, i to se toliko proširilo da mi sada, znači, jednostavno moramo da limitiramo grupe i ljude koje vodimo i jednostavno sve to onako preraslo neka naša očekivanja. Ali vraćam se, to je spoj opet nečega što volim, nečega čime sam se bavio sam za sebe, pa se, ajde kažem, na neki način pretvorilo i u neki biznis, ali potpuno neočekivano, neplanirano. Ne smijem da ti kažem šta sam ja pre toga sve uradio, uložio i sve ostalo da bi to Pazi, na kraju bilo. Pazi, ne moraš da mi kažeš znam. Zato što sam bio znaš, tu, da. kako se I zove. bez ikakvog razmišljanja da će išta od toga ikada da se vrati. Tako je. Da. Ne, to su, znači, ja sam svedok, ako neko zove na sud, mogu da posvedočim da je to tako. Ne, ako neko zove da ide u kanjon, onda... Ne, ako neko zove i hoće da ide u kanjon, ja ću u opisu nećemo da stavim. da pravimo reklame. Ne, znači, ovo nije reklama, znači, ovo je apsolutno moja preporuka, nema veze ni sa kakvom reklamom, znači, niti si mi šta platio, jedino ja tebi da platim. Ne. Stavit ću dole u opisu. Ne treba mi reklama za to, čoveče. Ne, hoću da ljudi odu, ako ništa drugo, da pogledaju galerije fotografija na tvoj sajt extremecanyoning.com, ja ću to dole staviti u opisu. Ništa ne mora ni da idu, ne treba, ako ti ne treba, šta god, samo neka odu tamo, to je već jedan korak do. Samo neka odu, neka pogledaju te fotografije i ubeđen sam da ništa slično iz takvog ambijenta nisu videli. Da se vratimo samo na jedan detalj vezano za fotografiju. Zašto te fotografije izgledaju malo drugačije od uobičajenih fotografija? Ja sam jedan od retkih ljudi koji je ušao u kanjon sa podvodnim kućištem. Tako da automatski sam dobio jednu novu, da kažem, perspektivu i jedan novi korak u fotografiji, da fotografišem nešto iz vode, a da nije podvodna fotografija. I automatski sve to izgleda drugačije i tako dalje. Imam tu sreću da sam jedan od Subal ambasadora, jedna od najjačih kompanija na svetu za podvodna kućišta, i jednostavno u saradnji sa njima sam doprineo da neke, da kažem, nove stvari budu proizvedene i unapređene u kućištima, pogotovo za ljude koji se ne bave samo podvodnom fotografijom, ide roni i slika ribe, već za neke ekstremnije stvari kao što je ovo. I automatski spojio sam opet 5 nekih stvari koje volim i krajnji produkt su fotografije koje ljudi gledaju. Da, sad sam se setio jedne stvari. Pa ti ako nastaviš da se sećaš i prisećaš... Ne, samo ovo moram da napomenem još, da je tvoja slika bila u Njujorku u muzeju u Brooklynu, ako se ne varam. Daj, samo, hoću samo da mi kažeš, ja ću tu sliku da okačim negde. U stvari, ne znam kako ljudi da vide tu sliku. Mogu i da okačim, mogu i da pokažem. Pa ne znam. Da, tvoja slika je bila, i to je baš taj neki spoj, nije moja slika, nego fotografija koju sam ja napravio. Da, fotografija koju si ti napravio. Znači, bila je u muzeju u Brooklynu, tako beše najbolji svetski fotografi u... Da, bila je u okviru izložbe Who Should Do Sports, i u okviru te izložbe bilo je prezentovano 200 fotografija od 1800 i neke godine do današnjih dana, i jedna od tih 200 fotografija je bila jedna od mojih fotografija koja je napravljena upravo sa podvodnim kućištem, da kažem, ispod vode i iznad vode, sa nekim pecarošem, pastrnkom i tako dalje. Potpuno neverovatno slika. Što je potpuno opet jedna priča vezana za samu tu fotografiju, ali to je jedna velika čast prvo biti deo te izložbe, gde je onako jedna istorija sportske fotografije, Muhammed Ali, neki sportisti koji, da kažem, nisu više ni među živima, a jednostavno pojavljuje se jedna moja fotografija
fotografija na takvom mestu, mislim to je ono velika čast i privilegija. Ali se pojavila ne zbog sportiste, nego zbog fotografije. Tačno pošto tako. Pošto je to pecaroš lokalni. Lokalni pecaroš, ali sama fotografija kao fotografija valjda ispričala tu neku priču da zasluži da bude deo toga. Naći ću način kako ću to da prikažem gledalcima. Ako ništa drugo, linkovat ću baš tu fotografiju. Pa eto, negde ispod. Negde ispod. Linkovat ću fotografiju, samo tu fotografiju da vidimo o čemu se priča. I evo sad nekako, realno trebamo malo da prevedemo kraju. Ima sad jedan projekat na kome radiš, odnosno sad je pri kraju, ako se ne varam. Privodim ga kraju, da kažem. A počeo si da radiš isto onako, izrezanje. Što bi rekli, a? Pa, gledaj, u stvari sve je to zezanje, a nije zezanje. Pa ne, kad kažem zezanje u smislu... znaš zašto? Evo ja ću objasniti. Počeo si zato potpuno moj pristup svemu što radim je vrlo disciplinovan, a da kažem iz neke zabave krenu neke stvari. Ali valjda taj pristup sam onda na kraju doprinese da to bude opet nešto. A da, ali kad si uslikao prvu fotografiju mora da priznaš da krajnji cilj ti nije bio na kraju pameti. Ma ne, kakav. To je to sad što treba. To sam klikćao nešto bez veze. Da, bez veze, idem sad ja da klikće bez veze. Da kažem o čemu se radi. Da, hoću da ti objasniš o čemu se radi i onako to je nešto najnovije što trenutno radiš, što je onako prilično zanimljivo bar meni, a bit će zanimljivo sigurno ljudima koji budu ovo slušali, da objasniš čisto šta je u pitanju. Pa ovako, moram da te prekinem, pošto ti sve to nešto opširno i ideš opet sa nekim temama da ne idemo na suštinu. A dobro, šta ću, ne mogu. A ja ne mislim... Ovako, knjiga, radim na tom projektu već 4,5 godine, sad ulazimo u 5. godinu. Znači, radim knjigu fotografija o Crnoj Gori i knjiga se zove Crna Gora iz drugačije perspektive, kroz koju ću probati da predstavim neke lokacije za koje ljudi ne znaju da postoje i neke lokacije za koje ljudi i da kažem turisti i svi lokalni ljudi dobro poznaju, ali ću ja probati da ih predstavim iz neke druge perspektive, odslikane na drugačiji način, drugačijim tehnikama i tako dalje. Tako da, cela suština je, znači, knjiga na kojoj radim, u maju 2019. godine treba da bude prezentovana, do tada apsolutno niko neće imati uvid u knjigu, neće znati kako izgleda ni šta se radi, jer sama ta prezentacija će biti jedan jako veliki event, neće biti samo kao knjiga je objavljena i da se tu priča završi, već ćemo napraviti jednu moju priču koja neće trajati. Kako je knjiga nastala, biće praćena jednim jako velikim videozapisom koji sam uporedo radio kroz fotografije i kada sam fotografisao. Dolazio sam na lokacije koje nisu uobičajene, nisu dostupne običnim ljudima. Bio sam ja jednostavno, znam o čemu. Mislim, to je još i onako. Da, ali da kažem, kroz sve te neke moje veštine dolazim na mesta koja nisu uobičajena, a samim tim fotografije izgledaju drugačije i cela ta perspektiva koja će predstaviti tu knjigu će biti u potpunosti drugačija. I sam naslov knjige govori za sebe. Tako da, iskreno, ne mogu da dočekam da to završim i da onako pokažem ljudima, jer dosadašnje reakcije na fotografije koje sam pravio su onako i više nego iznenađujuće, pogotovo ljudi koji dobro poznaju lokacije, koji poznaju ta mesta i kad im ja to pokažem, oni ostanu u čudu i praktično i ne mogu da prepoznaju to mesto. A da ne pričam o skrivenim mestima koje sam kroz kanjoning, kroz moja istraživanja otkrio, uslikao, čekajući vreme ovakvo ili onakvo i tako dalje. Znači, opet i to je jedna priča koja može dugo da traje sad u našoj komunikaciji. Hvala ti što si to pomenuo. Slažem se iz prostog razloga. Meni bilo pre svega fascinantno pre svega činjenica da, mislim,
ti si to počeo da radiš onako usput, nevezano za tvoj posao. Znači, niko te ne plaća, niti bilo šta, ono, znaš, nisi ni znao da ćeš da na kraju objaviš knjigu. Ne, do pre 3 godine nisam znao. Prve 2 godine sam to radio za sebe i upravo mi je to ono što je zapravo i fascinantno, što ti si to počeo da radiš, da kažem, ono, za svoju dušu, za sebe, išao si, fotografizao si razna mesta po Crnoj Gori i tu si nailazio na ono neka nova otkrića i tako dalje i onda te sve to vuklo sve dalje i dalje, da na kraju sad dolazimo do neke knjige koja, mislim, ja ono, pošto sam imao uvid u neke fotografije koje si napravio, mogu da kažem da je ono spektakl potpuni, ali prosto ono, sama ta, ono, da kažem, ljubav i taj način pristupa poslu fotografiji i svemu tome što si radio je ono fascinantan i zbog toga sam pre svega hteo da podelim sa ljudima priču o toj knjizi, jer ono, da kažemo, iz nekog profesionalnog aspekta, ali sa druge strane ono, to je zapis koji će ostati i ta mesta, ono, imaće priliku da vide sad mnogo više ljudi koji jeste, a neka će ostati sakrivena ono, i neki naredni period. Tako je, naravno, zato mi je pre svega to bilo ono potpuno fascinantno i letos smo bili zajedno na samo jednoj lokaciji gde sam išao s tobom. Na samo jednoj, knjiga će sadržati okruglo 100 lokacija i sadržat će 160 fotografija sa tih 100 lokacija. Dobro, 1% sam učestvovao, kako... A ne, ti si učestvovao više. Ne, 1%. Fizički odlaskom na lokaciju 1%. Sam učestvovao i ono, znači, pritom ta lokacija kog sam ja uspeo posle iz priče s tobom da vidim uopšte nije toliko bila zahtevna i toliko ludačka, nenormalna, mislim, to je bilo tralala, a meni je bilo fascinantno. A mogu da zamislim sve ovo ostalo. Imali smo sreće taj dan sa vremenom. Da, mislim, ne znam kako to da kažem, s obzirom sam ja izgorao korak. Bio sam na moru pre toga 25 dana, taj dan kad sam se vratio kupovao sam kiseli jogurt. Pa dobro, to je sastavni deo svega toga što radim. Naravno, da. Ali dobro, hoću da kažem da smo imali sreće taj dan, jer moglo je da se desi da ništa ne uradimo. Da, kao što ti se nemali broj puta desi. Pa da, ja imam neke lokacije da sam se 15 puta vraćao na isto mesto. Tako je, da ubodeš pravi trenutak. Pa da. A dobro, nisi uporan. Nisam. A ne, to mi je bilo na putu do kuće, pa zastane malo. Da. To ono kao do prodavnice po mleku. Hteo bi samo da napomenem i taj video koji će pratiti knjigu će biti fascinantan, jer jednostavno u jednom videu predstaviti 50 lokacija, znači polovina od onoga što će biti u knjizi, će biti onako vrlo impresivno i neki momenti. Pritom leteo sam helikopterom, leteo sam avionom, iz aviona fotografisao, iz vazduha, peo sam se na razna mesta, prolazio, dolazio, dron sam koristio, uobičajeni fotoaparati, podvodna kućišta. Znači, cela ta priča koja prati knjigu je onako u nekom mom fazonu, što bi rekao. Da. Ne, to je potpuno, mislim, skidam kapu za tu upornost i istrajnost da se to na kraju dovede do završetka i na kraju da ta knjiga jedva čekam i ja da vidim sve te fotografije na jednom mestu i onako da uzmem da listam sa uživanjem. Da, na gomili to izgleda drugačije. Da, zato što vidio sam ja manje više možda i sve fotografije koje si napravio, ali kako napraviš, pošalješ, evo ja se sad već i ne sećam šta tu ga svega ima. Pa da, 5 godina to traje. Da, zato je to fascinantno. Hteo bi, s ovim sam hteo stvarno da završimo ovaj naš razgovor, jer, kažem, naša priča bi mogla realno da traje još 2,5 sata. Ali, samo? Mislim, pa minimum, znači, ali... Dobro, ti si birao teme. Ne, jesam i ja sam se stvarno trudio da izaberem nešto što može ljudima zvučati interesantno i bilo mi je pre svega jako teško iz prostog razloga što ja znam dosta tvojih priča i ovako privatno se družimo i dosta nekih stvari smo čak i prošli zajedno i tako dalje i ja sam sve te neke priče negde i čuo, ali prosto dok mi je bilo teško da odaberem šta je to onako što je meni bilo najinteresantnije
pa da podelimo sa svima koji budu ovo slušali. Ajde, vidjet ćemo da li ti odabir bio dobar. Pa ovo vidi, znači ja ti kažem, ovo je prva emisija i ja se iskreno nadam da će svih 45 ljudi da pogleda. Gledaj, ako pogleda 45, mi smo uradili posao. Da. Hvala ti puno. Hvala tebi što si izabrao mene da budem tvoj prvi gost i da vežbaš na meni. Ne. Hvala ti puno pre svega što si došao i sigurno pravimo i još jednu emisiju. Znači to je sigurno, samo je pitanje kada, a to ćeš ti reći... Kad prebaciš 100 pregleda pravimo drugu emisiju. A nemoj brate, znači isklikcat ću sam brate. Ništa, puno ti hvala u svakom slučaju ono što sam ti bio prvi u emisiji i što si sa mnom probio led. Nadam se da će to doneti i neku sreću i da kažem budućnost u ovom tvom podcastu, što naravno ti i želim. Da je drugačije ne bi ni bio deo ovoga svega, tako da eto, nadam se da... Hvala tebi prvo. Evo da vidiš ko mi je tu sve vreme sa mnom. Dođi. Evo ga, moj pas. Joj, Pseto. Ajde, reci nešto. Evo, to se vidi da je moj pas. Ovo je Maza, a inače ovo je Bogdanov pas, koga ja mnogo volim. I smatram ga mojim psom. Lizni mikrofon. Ajde, lizni mikrofon. A ne mene. Ok, to je to onda. Važi. Hvala.